I 10 ljudi dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Ljudi, danas vidite kao što danas ćemo praviti reakciju na pesmu Balkanska scena, pesmu od Banka Praseta. I evo, mogli bi da krenemo, znači, evo krećemo. Ajde. Znači, znači, ljudi, za sad je, sve mi se sviđa, odlično je. Ajde da nastavimo, da vidimo kako će dalje. Evo, znači, sve to lepo, brzo i nadam se da će na kraju sve, mislim, da dobro ispadne sve i čuo sam samo za pesmu da je mnogo youtubera reagiralo i teo sam ja da reagiram, da napravim to i nastavit ćemo, više nećemo probati to izvati. Odlično. U pravu je, mislim, to. U pravu je, mislim. Pa sviđa mi se ovo, ko ima više sabova, to mi se sviđa, znači što je previše dobro i ekstra, znači sve je ekstra napravljeno, ekstra edit, sve 10, 30, 60, 100, 1000, evo milion, sve je napravljeno. Da smo balkanska scena najbolja. Je, ovo je ekstra, znači. Kaj, brate, kako ekstra je kad onče. I Serbija, da vidi. Minecraft je prešao, sada šta god radi mnogo je smešno. Kada tražiš profi edit ili nešto jače, za najbolje braće. Denis Davorita, Secret gotivni su meni, uz Čubuz dominiraju na hrvatskoj sceni. Čoda gazi loli startuje, ribe lagano, luksove reakcije se svima svide lagano. Međe svaki skeć do miliona ide lagano, to bebe do 200, kako lagano. Danas sve nas više njih. Radimo YouTube, da nešto novo se snima, da više sabova, pregleda i lajkova, to ne bitno zašto. Ok, ljudi, ja sam se zapeo pesma, znači zaraz obavezno, znači poslušajte pesmu ekstra. A brate, i ovo je dodao. Petra kada peva, uživa duša svaka, dok igrice igra, dominira Kovalska. Čipras Imperator FX su ekipa, sigurno su najbolji kanali gaming tipa. Ako hoćeš da nabaciš kvalitetnu masu, nemaj brige, samo se javi komplektaš. Baka nam brzaka, rime baca svaka moja, kad dobro izglapa, ne zna se u čemu je caka. Ocenu on daje za League of Legends, ima znanje institucija, trenutno najjača je. Znači, diss track je još malo gotov, znači za otprilike nekoliko sekundi, za otprilike 40 sekundi. Odlično je sve, meni se sviđa. Baka Prasa ovo uradio ekstremno, znači, kad Baka Prasa pa je pesmu, to neće kako bilo, znači, to mora bude savršeno. Evo, nastavljamo, znači, još malo kraj, tako da. I ljudi, kao što ste mogli da vidite, s vama je drug, evo da sad ćemo da nastavimo. Da, i
Link će da biti opis od njegovog kanala dole. Biće, kliknite dole u opis, bit će. Eto i... Evo, ajde da nastavimo. Samo da mi zove. Svakog dana nešto novo se snima. Ima više samova. Gleda i lajkova. To ne biti zašto je važno je da smo balkastice. Čekaj. Nešto mi ovdje nije dobro. Nije dodao mene. Znam se, bre ljudi, šalim se. Ja nemam ni 30 sabova, ali ajde ljudi. Svi obavezno šerujte. Dobro, nije kraj klipa, ajde. Aleksa, šta, ajde, nastavimo, evo ga. Svakog dana nešto novo se snima. Ima više samova, pregleda i lajkova. To nebitno je zašto je važno je da smo balkanska scena najbolja. Odlično. Dobro, već. I nadam se da bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. A ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!